Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo, standardno se zahvalimo našim partnerima. Hvala puno našim prijateljima iz Red Bulla koji nas podržavaju od samog početka. Hvala puno našim partnerima iz Volta. U pitanju je sajt za kućnu dostavu. Ovoga puta Volt ima neku novu akciju koju ću ja samo malo da pročitam, odnosno se podsjetim da ne bih nešto pogrešio. Dakle, Volt i Mastercard spremili su super akciju u narednom periodu tokom oktobra i novembra. Svi koji plate poručbinu Mastercard Premium ili biznis karticom dobijaju povrat novca na Volt račun u visini dostave. Ono što je najbolje od svega jeste koliko god puta da poručite, taj kredit, dobit ćete uvek povrat novca, tako da taj kredit možete sakupljati ili da iskoristite odmah u sledećoj poručbini, a pored toga i standardna akcija, ukoliko iskoristite promo kod Agilast na Voltu, ostvarujete 400 dinara popusta prilikom prve poručbine. Dakle, ukoliko iskoristite kod sa imenom našeg podcasta Agilast, ostvarujete 400 dinara popusta. To je to što se tiče naših partnera. I dalje podržavamo akciju za pomoć maloj Aniki. Za one koji ne znaju, mala Anika je devojčica od 2 godine koja ima retko oboljenje mišićne distrofije, koje nažalost većina dece ne preživi prvi rođendan. Ona je doživjela svoj drugi rođendan i umeđu vremenu otkriven lek koji se daje samo jednom, ali on košta 2 miliona dolara. I ukoliko na bilo koji način možete pomognete ili raširite informaciju o pomoći maloj Aniki, bilo bi stvarno sjajno. Linkovi za to će vam biti prva stvar koju ćete vidjeti u opisu ovog videa, odnosno u opisu audio fajla gde god da nas slušate, na kojoj god platformi. I to bi bilo to što se tiče servisnih informacija za početak, a sada da najavimo naše goste i kakav ćete razgovor slušati. Moji gosti danas su Maja Maričić i Nikola Jovanović. Nikola Jovanović je već bio gost u našem podcastu i samim tim on je prvi gost koji se 2 puta pojavljuje. Njih dvoje ovog puta dolaze kao zastupnici zadužbine Milana Mladenovića, frontmana legendarne grupe EKV. I ja sam sa Majom želeo da razgovaram više puta, ona je odbijala da dođe, ali zato što ne voli da iznosi svoj privatan život u javnost, ali ovoga puta dolazi ispred zadužbine Milana Mladenovića zbog jednog pravnog spora koji imaju i razgovarat ćemo malo o autorskom i srodnom pravu u muzici. Zbog toga je Nikola Jovanović, s kojim smo već imali podcast jedan na ovu temu, ovoga puta o konkretnom slučaju, o konkretnim problemima, o konkretnim akcijama i o konkretnom kulturnom nasljeđu Ekaterine Velike na prostoru bivše Jugoslavije. Naši sljedeći gosti, Maja Maričić, Nikola Jovanović, uživajte. Dobrodošli, pre svega. Majo, prvo tebi da poželim dobrodošlicu. Veliko mi je zadovoljstvo da si došla ovde kod nas. I s jedne strane, veliko mi je zadovoljstvo što ćemo razgovarati o nekim temama o kojima se dugo nije pričalo, a s druge strane, nažalost, imamo i neke teške teme koje bi bilo najlepše da ne postoje, ali nažalost moramo da ih pretresemo. A Johnny, ti si prvi gost koji se drugi put pojavlja kod nas u podcastu. Znaš što? Šta da ti kažem? Ti si za ovaj teži deo tema zapravo, kada budemo govorili o stvarima koje su pravno sporne, s obzirom na to da si ti stručnjak za autorsko i srodno pravo u muzici i da radiš pri zadužbini Milana Mladenovića, je li tako? Koja je funkcija tvoja u zadužbini? Ja sam zvanično upravitelj, to se tako zove, zadužbine. I tvoje funkcije su u tome? Pa moje funkcije su u tome da više operativno ono što upravni odbor donese i odluči da treba da se radi, da se sprovede, da neko prosto operativno bude tu, što zakonski odgovoran, ne znam, banka, papiri i ostale neke stvari, što kad radimo nagrade, reizdanja i sve ostale stvari, nekom treba i operacijono da se baviti. Operativno, izvijem. Da, operativno. Majo, kao još jednom dobrodošla. Bolje vas našla. Sad, reci mi, tvoja uloga u zadužbini. Pa, formalno sam ja predsednica upravnog odbora. A neformalno sam tu da radim sve što treba. Sve što treba. Hajde, pre nego što sve stvari stavimo u kontekst i tako dalje i počnemo da se bavimo njima na jednom širem planu, da mi kažeš nešto više samo o zadužbini. Kada je zadužbina osnovana, sa kojim ciljem i tako dalje? Pa ovako, zadužbina je osnovana 2018. godine na osnovu naloga iz testamenta Milanove mame, koja je preminula 2017. godine.
osnivač zadužbine je njena rođena sestra koja je bila naslednik njenih svih prava i formiran je upravni odbor od najužih, od ljudi iz najuže Milanove okoline, to smo ja. Pored mene u upravnom odboru tu su Zoran Kostić Cane, koga pretpostavljam da ne treba posebno da predstavljam i da ljudima objašnjavam njegovu vezu sa Milanom. I Nenad Milovanović, koji je advokat, koji je bio advokat Milanov za, Milano, za vreme Milanovog života, a posle je bio advokat Milanove mame na temu svega što se odnosi na Milanovu zaostavštinu. Ciljevi zadužbine su prvenstveno očuvanje sećanja na Milana, znači očuvanje Milanovog lika i dela, zatim pravna zaštita njegove zaostavštine, u što spadaju autorska i srodna prava, kao i podsticanje umetničkog stvaralaštva kroz nagradu koju smo ustanovili i kroz još neke druge akcije. Nagrada koju ste ustanovili je nagrada koja je zapravo treći put, je li tako? Drugi put je dodeljena ove godine. Drugi put dodeljena ove godine. U pitanju je grupa koja se zove Dram. Dram, je li tako? Kada je zapravo tebe baš dugo nije bilo u javnosti ovde. Nije me bilo uopšte. Nije te bilo uopšte u javnosti, ono, 20 i nešto godina, zapravo od Milanove smrti manje više, ali tako? Tako. Nije me nikad bilo u javnosti, ni dok je on bio živ. Da, pa da, ali on, kao, bila si na neki način posredno, ajde da kažemo, prisutna, ali sada si se angažovala, počela se pojavljaš, da li sa osnivanjem zadužbine ili pre toga? Pa sa osnivanjem zadužbine prvenstveno, jer prosto, da tako kažem, funkcija mi nalaže da... Da. Se pojavim i da nešto kaže. Sada, da bismo stavili stvari u kontekst, hajde da počnemo malo da pričamo o celokupnom tom nasleđu, jel te, Milana Mladenovića. Znam da ne voliš puno da pričaš o tim stvarima, znam li ne voliš zapravo uopšte da pričaš o tim stvarima zbog toga što ih ljudi uvek stavljaju u pogrešan kontekst. Naravno. I da se taj kontekst nekako uvek estradizuje i banalizuje i senzacionalistički pristupa, znaš, ono, izgubiš ime i prezime, postaneš, ono, kao nekakav objekat ono koji se koristi na sceni, znaš. Ovo je. E sad, Milan i ti ste se upoznali zapravo tamo sredinom 80-ih godina, ali tako? 87. godine. Kakav je duh vremena tada bio, ono, oslikaj na malo taj period i kao tu scenu koja je postojala tada i šta je zapravo EKV značio za kulturno stvaralaštvo u to doba? Pa to vreme meni lično bilo fenomenalno vreme. Ja sam tad završavala srednju školu, išla u 8. Beogradsku, sadašnju 3. koja je na 150 metara od SKC-a. Bežali smo s časova u baštu SKC-a gde se sve dešavalo, gde su se okupljali koliko moji vršnjaci srednjoškolci, toliko i učesnici te neke kulturne scene koja je tada postojala. To je bilo vreme ludih koncerata, izlazaka, akademija, pa i zvezda. Da. a Ekaterina Velika u tom momentu bila na vrhuncu svoje popularnosti. Tada su krenuli da pune hale, imali su, ne znam, dva koncerta u hali Pionir, serije koncerata u Domu omladine. Da, ali s druge strane, u našim razgovorima ono što sam negde skapirao jeste da borba koju su borili oni i drugi neki možda poznati bendovi u to vreme se zapravo na neki način uopšte ne razlikuje od borbe koja postoji danas. Posebno početkom 90-ih godina. To se odnosi na početak 90-ih godina. U to neko vreme, kraj 80-ih, pa i 90-a godina još uvek nije bilo, mislim, bilo je naznaka da će se to promeniti, ali mi prosto nismo mogli da, možda podsvesno nismo hteli da prihvatimo da može da se desi takvo ludilo koje kreće da se dešava 90-ih. I onda 90-ih odjednom preko noći kreće totalni raspad sistema po svim šavovima, što se vidi i donekle i u samom istorijatu benda Ekaterina Velika. Znači, od tog jednog statusa mainstream benda koji je putuje po celoj Jugoslaviji, drži koncerte po halama, ovo ono,
odjednom se taj prostor sužava, odjednom oni počinju da sviraju po manjim prostorima, da ne kažem da 94. konkretno se dešava recimo Unplugged turneja Milana i Magi, koje sada svi romantizuju, ali ta turneja je bila prosto iznuđena jer bend nije više mogao da naplati ceo bend, nego njih dvoje idu bez ikakvog ozvučenja u postojeće prostore i sviraju taj Unplugged koncert, jer to je jedini način da neke pare zarade, s obzirom da su oboje živjeli isključivo od toga. Ne, i da danas kad se često govori o tome kako je muzika postala roba i kako brojni muzičari prave određene kompromise, ne bili zaradili novac, s jedne strane sa aspekta poslovnog modela meni je to sasvim u redu, znaš, ali s druge strane pravdati to sa aspekta umetnosti je možda malo problematična kategorija, s obzirom na to da, da Milan i ekipa su baš u najgorim mogućim godinama ostali beskompromisni. Naravno. Milan apsolutno nikada nije pravio muziku da bi je prodao, nego je pravio muziku jer je to bio deo njega. Znači, nikad u životu nije seo i rekao, sad ću ja da napravim hit, sad ću da napravim nešto što se ljudima, što će sigurno da se svidi i da se proda u, ne znam, 200.000 primjeraka. U životu to nije uradio. Čak je bilo i takvih sugestija, ali on je jednostavno bio dosledan sebi i svojim stavovima, svom osjećaju i nikada to nije uradio. E sad, što su oni postali mainstream, što su i mnogi zamerali, naravno, kao, oni su sad mainstream, nećemo da ih slušamo i tako dalje, to je prosto bio rezultat kvaliteta njihovog koje je tadašnja publika prepoznala. Jer tada je bilo publike koje je to prepoznavala, za razliku od današnjeg vremena. I kažem opet, ništa se nije promenilo. Znači, danas se priča o tome kako se neko prodao. Znaš, pa to je ono, kad neko napravi uspeh. Pa da, oni su se u tom momentu prodali za neku kao tu underground scenu koja je njih pratila od prvih albuma i dizala u nebesa. Onog sekunda kad su oni objavili Ljubav, pa posle par godina Za nas, koji je bio njihov najprodavaniji album, tog momenta je ta ekipa prestala njih da sluša jer su se prodali. Da. To u suštini nije tačno. Ali ono što je najvažnije jeste da ta muzika je izdržala test vremena. Naravno. I danas kada posmatramo kakvi su sada fanovi Ekaterine. S jedne strane, Ekaterina Velika je duboko ukorenjena u identitetu, kulturnom identitetu naroda sa prostora bivše Jugoslavije. Svih. Jeste. Dakle, ono, apsolutno neosporno. Milan je u kanonu zapravo savremene muzičke istorije prostora bivše Jugoslavije sa najvećim velikanima de facto. I ne samo on, drugi, ali ostali članovi Ekaterine, ali prvenstveno on, naravno. S jedne strane, i s druge strane, fanovi ti sada su praktično ko sekta. Znaš, to je ono, sad, ako su ti Die Hard fanovi kao otišli kada se pojavila njihov mainstream uspeh, mislim da su Die Hard fanovi sada još tvrđi nego što su bili tada. Pa jesu. Ne znam, mislim, koliko imaš iskustava sa njima, koliko si u kontaktu. Pa ne, ja to pratim preko raznih Facebook grupa koje postoje. Da. To su zaista fanatici. Dakle, ne u negativnom kontekstu, vrlo pozitivnom kontekstu. Da, koji tumače i učitavaju. Da. Kroz rad sa Zadužbinom i na dodeljivanju druge nagrade za najbolji demo band. Nije demo band. To je za najbolju pesmu. Za najbolju pesmu, Za najbolju pesmu u regionu, a za nagradu, na konkurs mogu da se prijavi i demo bendovi, a može i električni orgazam da se prijavi ako hoće. A, vidiš, nisam to skatio. Ja sam mislio da su samo neafirmisani bendovi. Ne. U pitanju. A, odlično, dobro. S tim što se nekako ustanovilo to da se ipak prijavljuju mlađi i neafirmisani bendovi. Pa da ima i afirmisani. Jer je njima ipak ta platforma neophodna. Da. Pa dobro, da li im je neophodna, ali generalna ideja Zadužbine bila da se dodeli nagrada za najbolju pesmu sa prostora bivše Jugoslavije i da je ta pesma na to srpsko, hrvatsko, slovenačko, makedonskom, odnosno na jezicima koji se govore na prostoru bivše Jugoslavije. Koliko bendova je to ispoštovalo? Dosta. Jao. 245, tako nešto. 300 i nešto prijava. Meni je to malo bilo poražavajuće, moram priznati, da se ove godine prijavilo 319 bendova, od kojih je 243 ispunjavalo uslove konkursa. Znači, šta su uslovi konkursa? Da pesma bude na nekom od jezika iz bivše Jugoslavije, da pesma ne bude objavljena pre 30. juna 2019. i da ne bude instrumental. Znači, 70 pesama
nije ispunjavalo ta tri osnovna uslova. Znači, mi smo zanemarili ostale uslove, ono tipa nepotpuna prijava, fale, tražimo dva linka, daj, oni poslali jedan. To smo sve zažmurili, tražili sve to dodatno, ali ova tri osnovna uslova ljudi nisu ispunili. Tako da ljudi, čitajte uslove konkursa, da. Znači tu nema sedam strana pravila, nego postoji sedam rečenica. Bukvalno, koliko god ih staviš da. I koliko god da pojednostaviš stvar, nikada nije dovoljno. Na, to je nekako iz iskustva. Da. Taj dan se desilo nekoliko vrlo zanimljivih stvari o kojima bih sada da pričamo. S jedne strane bila su dve premijere. Bila je premijera kratkog dokumentarnog 10-minutnog filma i o tom filmu i o tom materijalu i o tim okolnostima ćemo također govorimo, pa je bila premijera spota, ali pre svega toga desilo se reizdanje albuma Angel's Breath iz 94. godine. Kako se to desilo i šta je iniciralo to reizdanje? Pa znaš kako, taj album je izašao u decembru 94. godine originalno, znači mesec dana nakon što je Milan preminuo. I u principu nikada nije zaživeo i nikada nije bio promovisan onako kako je trebalo. Što zbog ovih okolnosti koje sam pomenula, a što zbog okolnosti da je bio rad, da su bile sankcije, da je bilo ludilo. I onda je taj album nekako skrajnut. Znači samo su neki najverniji fanovi došli do njega i znali za njega. I onda smo mi, kada je zadužbina osnovana, stupili u kontakt sa ljudima iz Croatia Recordsa. U stvari možda Nikola može bolje da ispriča. Jer je on bio direktni učesnik tih pregovora. Malo pre zadužbine sam ja kroz svoju firmu, u stvari počeo da se bavim zaštitom, izdavačku kuću svoju počeo da se bavim zaštitom Milanovih prava. Tako sam ja upoznao Nenada i pokušali da... Tad je još Milanova mama bila živa i sa njom smo napravili ugovor i pokušali smo da nekako uredimo ta prava, jer ja kao fan NKV-a uvek me nerviralo to što sad ima ovo, što nema ovo, šta fali, šta ne fali, čija su izdanja prava, čija nisu. Znaš, bilo je puno piratskih tih snimaka. Približi se samo malo mikrofonu. EKV se piratizovao godinama, to zna i Maja, i bilo su i ona piratska izdanja, ono Brown, ko se seća, i svašta to bilo, i demo snimaka koji su curili iz PGP-a i raznih nekih stvari. Onda smo prvo uzeli da se nekako tim pravima pozabavimo malo zbiljnije, da se to sve nešto prijavi i uredi kako treba, i ja sam bio jedan od tih srećnika koji je imao CD Angel's Breath-a, i prva od stvari, pošto su tu prava potpuno čista, je bila pa što to ne bi reizdali, i tad smo kontaktirali Subinu mamu, i onda kad se zadužbina formirala, to nam je bila jedna od prvih stvari, ok, šta bi sad mogli, pošto naš fanovi o kojima ti pričaš i koji ja poznam i koji poznaje Maja, svi su u fazonu šta još ima, šta tu ima, dajte nam nešto. Sad nažalost iz Majine priča, ona će bolje to da kaže, ali nažalost nema sad neobjavljenih albuma, pesama, snimaka, možemo samo da nađemo ono što ima i da to malo izvučemo i da uradimo kako treba. I onda je taj Angel's Breath nekako bio logičan izbor. Subina mama se naravno složila sa tim da se taj album reizda. Nažalost, i Suba posle te 94. više nije sa nama, ne 94. nego 99. Nije više sa nama. I onda i taj album opet dobio potpuno neku desetu konotaciju. Mi smo par izdavača kontaktirali i odabrali se sa Croatia Records, odnosno upravni odbor, kao nekoga ko to može regionalno da promoviše i ko može dosta partnerski da uđe u celu ovu priču sa nama, jer zadužbina ne raspolaže sa ne znam kakvim sredstvima, ona se isključivo finansira od Milanovih autorskih prava, verovatno ćemo se vratiti i na to, i u tom smislu treba nam neko ko može naš da isfinansira i ploču i da napravimo jednu promociju, drugu promociju, hoćemo radimo promociju u Novom Sadu i nekim drugim mestima, pa smo radili ove filmove koje si ti spomenuo, radili smo remaster spota Crvo, kome isto Maja može da govori jer ga je ona pronašla. I taj album jeste ostao u smislu na YouTube-u, nekim fragmentima, segmentima. Bilo je par fanova koje nešto, spot je krpljen od nekoliko različitih snimaka, niko nije imao ceo spot. I eto, krenuli sa Croatiom u neku priču regionalnu koja mislim da sad ima smisla. Imaš jedno vrlo lepo vinilno izdanje koje je prepakovano. Vidim da nekim fanovima smeta što smo
dirali originalni omot, ali mislim da je ovaj omot mnogo bolji i nekako više zaslužuje to izdanje. Imaš beli vinil, imaš digitalno izdanje, remasterizovano izdanje. Da, iza nas. Imaš CD izdanje i mislim da je taj album dobio konačnu promociju onako kako je zaslužio. Mi smo remasterizovali taj spot sa novim zvukom. Maja našla te snimke. Može Maja da priča kako je završila ona u stvari spot, pošto ga je ona završila. I sad smo radili spot za pesmu Metak. Kako se završilo spot? Ja ne znam ni šta sve smijem da pričam, u stvari, pa Maja neka odgovore na ono što žele. Pa da, to je ono što je osjetljiva kategorija. Da, ostalo će da preskoči. Pa ne, taj spot sam ja završila, taj spot je počeo, govorimo o spotu Crv. Taj spot je sam Milan počeo da radi. On je u saradnji sa bosanskim rediteljem Alešom Kurtom u Parizu, kad smo bili u maju 94. u maju i junu. Njih dvojica su prikupili te dokumentarne snimke, snimili onaj deo u studiju sa pevanjem i onda je sam Milan u stvari imao neku ideju, viziju kako to treba da izgleda. E, nakon što je Milan preminuo, to nije bilo realizovano i onda sam ja prosto uzela i završila taj spot po njegovoj ideji. Realizovala u kom smislu? Pa ono, izmontirala ga, izrežirala ga i... Da damo malo... I onda je spot, izvinjavam se, i onda je spot, taj original je stajao kod mene sve vreme. Uh-huh. A pojavili su se neki snimci na YouTube-u, malo kao sređeni s nekih kanala sa onim logotipima i tako dalje. E onda sam ja pronašla sad te snimke za vreme gde korone. Gde su stajali? Kod mene. A gde? Kao u nekoj kutiji u podrumu? U kutiji. I onda smo radili remaster, malo smo ga vizualno sredili, malo smo sliku sredili i okačili ga na YouTube. Zapravo, rad na albumu Angel's Breath, to je zapravo saradnja Subina i Milanova, je počela davno u stvari. Da, njihova saradnja je počela negde tamo, recimo, 83. četvrte, pete. Oni su se upoznali 82. treće. Počeli da se druže. Mislim, ta saradnja je prvenstveno rezultat njihovog velikog prijateljstva. I počeli su da muziciraju, da tako kažem, tamo negde od 85. Počeli su da snimaju neke obrade, recimo Sex Machine od James Browna, pa je Suba izdao album 97. Disillusioned, koji isto štampa nešto u 500 primjeraka. Gde, na kom je Milan autor tekstova i svirao je. I zapravo je stalno postojala ta neka želja da oni urade nešto konkretno, neki album. Da. Onda dolazi rat, ljudi se sele, ljudi odlaze, jedan od njih je i Suba, koji 91. ili 90. odlazi u Sao Paulo. On dobija stipendiju UNICEF-a za projekat In the Moon Cage i odlazi tamo da se bavi proučavanjem afrobrazilskih ritmova. Mm. I odlazi tamo na nekoliko meseci, ali s obzirom na ludilo koje se ovde dešava, naravno rešava da ostane tamo, ulazi u te neke muzičke krugove, ljudi počinju da ga kapiraju kao neviđenog genija, kao što i jeste bio. I sve vreme Milan Suba pokušava nekako da dovuče Milana u Brazil da konačno snime taj album. Mm-hmm. To se dešava krajem 93. godine. Milan odlazi tamo na 3 meseca, da. I oni snimaju taj album. Jesi ti bila tamo isto? Yes. Kako je bilo to iskustvo odlaska u Brazil? Ono, znaš, iz ovog ludila odlaziš na plaže Sao Paulo, znaš? Pa, mislim, i bez ludila je Brazil druga planeta. Bez tog tadašnjeg ludila je Brazil potpuno druga planeta u odnosu na, ne na Srbiju, na Evropu, na Ameriku, na Kanadu i tako dalje. A pogotovo u tom kontekstu, prvo odlaziš odavde iz zime i rata u leto.
I ništa, ono, to je, ono, Brazil je fenomenalno, mi smo se oboje zaljubili u tom momentu u Brazil, u taj mentalitet, u tu opuštenost, u tu otvorenost tih ljudi. Mislim, pitam za tu atmosferu i za dane koje ste provodili tamo, zato što je to posle važno za kontekst razumevanja tog kratkog dokumentarnog filma koje je objavljeno tih nekih skupljenih arhivskih snimaka, gde su zapravo korišćeni citati iz Milanovog dnevnika koji je vodio u to vreme. I onda oni daju uvidu, daju sliku jednog trenutka. Daju upravo sliku tog trenutka kako se Milan tamo osjećao i šta ga inspirisalo, između ostalog, i za taj Angel's Breath, kako je nastao taj Angel's Breath. Film je urađen od nekih naših privatnih VHS snimaka. To je put jedan ka severu Brazila, gde su Milan i svoj, ja tad nisam bila prisutna, ja sam došla dve nedelje kasnije kad su oni vratili s tog puta. Sliku tog filma, narativ filma je u stvari Milanov dnevnik koji je pisao tih dana i koji apsolutno oslikava ono što vidiš na filmu. Tako da mislim da će ljudima to biti jako zanimljivo i jako emotivno kad ga budu videli. Kako se film zove? Film se zove Praia do Vento Eterno, po jednoj od pesama sa albuma. Zapravo uvodna numera, ali tako? Ja više ne znam. Negde na CD-u je valjda uvod, na ploči nije ili obrnuto, okay. Ne znam ni ja više, tačno redosled, baš ne mogu baš sve. A zašto se zove tako? Pa zato što se upravo u tom dnevniku pominje Plaža večitog vetra, što je prevod sa portugalskog, i što se u filmu vidi moment upravo nastanka te pesme, kada oni ono, opušteno posle dana na plaži, su u sobi, sviraju i tu nastaje ta pesma. Ono što je zanimljivo kada se preslušava taj album, posebno kad se uzme u kontekst 94. godina, znači, jeste ta eklektika zvuka koja je postojala, vidi se da je Suba otišao na stipendiju da proučava afro-brazilske ritmove, zato što se oni čuju i osete snažno. Jeste, a tu su prisutni dvojica Brazilaca koji su upravo sviraju tu muziku brazilsku, jedan je perkusionista, jedan je gitarista, tako da se apsolutno taj uticaj osjeća na tom albumu. Angel's Breath album ima i tu jednu mračnu notu, zapravo, pored svojih angažovanih numera i pored te eklektike zvuka, ima jedan dosta mračan i siv ambijent, onako, kada se sluša muzika, ali ima i to neko mračno nasleđe, jer nekako taj album prati zapravo tragična sudbina obojice autora. Reci nam ti više malo, znači pretpostavljam da većina ljudi zna, ali kako, šta se desilo sa Milanom i šta se desilo posle sa Subom? Pa dobro, sa Milanom svi znaju šta se desilo. Da. Razboleo se i u roku od 2 meseca nas je napustio. A Suba je nastavio da živi u Brazilu, počeo da snima, da ulazi baš u ozbiljne muzičke krugove i snimao je album sa Bebel Gilberto, bio je producent tog albuma, i 99. godine u novembru, 2. novembra, je izbio požar u nje. On je upravo završio master track, znači posljednje, ono, final touch je dao na tim trakama, i izbio je požar u tom studiju. I on je uleteo da spasi te trake i uspeo da spasi trake, ali se on, nažalost, ugušio. Odnosno od trovanja? Od trovanja, završio u bolnici, nije preživeo. A taj album je posle dobio nekoliko Grammy nagrada. Postao je najprodavaniji album brazilske muzike van Brazila. Znači, ne moram uopšte da pominjem koja bi karijera Subu čekala nakon tog albuma. Da. Ali tragična sudbina to, nažalost, nije dozvolila. Milan, kada se vratio ovde, vi ste se vratili zbog njegovog zdravstvenog stanja? Ne, nije on imao nikakve simptome, ništa, ne. Njemu se prvi simptomi pojavili kad smo se mi vratili s mora, krajem avgusta. Aha. I to neki
da kažem, benigni simptomi, tipa ima žuticu, nema žuticu, suženiču, nije bitno, nije sada, važno, ne ulazimo u detalje. U svakom slučaju, do momenta kad je on otišao na operaciju, se, početkom oktobra se faktički nije znalo šta je, tek na operaciji se saznalo šta je. A vratili smo se, zato što je plan bio da se ostane 3 meseca, ne sad iz nekog razloga, nego plan je bio da se ostane 3 meseca, on je imao ugovorene neke svirke. Da. Eto. I njegova ta antiratna tematika je zapravo bila i dalje veoma prisutna i na tom izdanju. Pesme Crv i pesma Metak, je li tako? Tako. E sada, za pesmu Metak je objavljen takođe spot. Jest. Od materijala koji su snimljeni tamo. Od materijala koji su namenski snimani za neki spot. I ja sam pronašla opet taj materijal, znala sam da postoji i pronašla sam ga i onda sam kontaktirala moju dobru drugaricu Mariju Vukić, rediteljku, poznatiju ljudima možda kao rediteljku filma Električni orgazam za ljude budućnosti, prošle godine imao premijeru. I Marija i ja smo sele, pregledali, imali smo samo sat vremena materijala, a pesma traje 7.40. Da. To je otprilike ta razmera, znači za 7 minuta snimiš sat vremena materijala, to je naš, to je iz iskustva ti kažem. Da. I ništa, sele smo i zajedno sa montažerom Obradom iz Beomedije uzeli i napravili spot. Mislim, Marija ga izrežirala. Sad se postavlja pravo pitanje, koliko još arhivskih materijala imaš kod kuće da ni ne znaš? Pa znam sve što imam, samo što je pitanje šta od toga može da su potrebi za neko javno prikazivanje. Šta može da ugleda svetlost dana, a šta ne može da ugleda svetlost dana. Zadužbina Milana Mladenovića je osnovana, dakle, prema zahtevu Milanove prema majke. Prema nalogu Milanove majke, jer dok je još ona bila živa, mi smo pričali o tako nečemu. Međutim, ona nije bila baš voljna da... Prosto nije mogla baš s time da se nosi. Pa prosto je to ostalo otvoreno pitanje, ali ona u tom momentu nije htjela. I onda nas je sve iznenadila kada je njena sestra došla u posjed njenog testamenta i videla da je ona ipak sva Milanova autorska prava, svu zaostavštinu prenela, odnosno ne u tom momentu prenela, ali ostavila nalog svojoj sestri da osnuje zadužbinu i da sve to postane vlasništvo zadužbine. Znači, niste znali za njenog života uopće, nego tek kad je testament otkriven... Tek kad je testament otkriven. I sada tu zapravo počinju naši problemi otprilike. da kažemo tako, gde bi bilo najbolje mjesto da počnemo zapravo ono što bi bilo važno da sada pomenemo? Koja bi bilo dobra početna tačka? Pa ne znam. Ajde da počnemo ovako. Ajde ti napravi mali uvod o čemu ćemo da pričamo. S obzirom da je Nikola tu, ljudi koji su ga slušali kod mene u jednom od prethodnih epizoda mogu pretpostaviti da je osnovni problem takozvano autorsko i srodno pravo. I to ko polaže pravo na muziku Milana Mladenovića, to jest Ekaterine Velike, i ko polaže pravo na korišćenje njegovog lika i dela, to jest imena benda, žiga, za koje svrhe i na koji način. I daj da počnemo ovako, mi kada smo nakon manifestacije koja je bila, dakle, kada je dodala nagrada za najbolju regionalnu pesmu, kada je bila između ostalog i promocija Angel's Breath albuma i premijera tog kratkog dokumentarnog filma, kao i spota za pesmu Metak. Istog dana, ili sutradan, sam video da se pojavila još jedan konkurs za najbolju pesmu zadužbine Milana Mladenovića i grupe EKV. Kako originalno, zar ne? Da, o čemu se radi? Ajde ti ispričaj to, a ja onda posle, da bi ljudi shvatili o čemu se radi, ja ću morati da se vratim malo u nas. Ajde, ti sad ispričaj šta se. Da, ajde, da.
Ovako, prvo mislim, mene kao i Maju to nervira, to kad kreneš da pričaš kome pripadaju prava, Milan, mislim, kao jebote, izvinjavam se na izrazu, ali Milan pripada svima. Mislim, upravo. Ja kao fan i Maja koja neko pravo upravo vreme sa njim, i Cane i ljudi koji su ga poznavali, ja nažalost nisam, ali kao neko ko je slušao tu muziku i upio je, i ono što si ti rekao na početku, to sam rekao i Hrvatskoj, ta muzika je utkana u DNK generacija na ovim prostorima. I Milan pripada svima njima. Milan pripada svima nama, i ta muzika i Magi i Bojan i svi ti ljudi koji su prošli kroz taj bend i te pesme, to je prosto ono, naš, kao što je u Americi Bruce Springsteen ili ne znam što su Stonesi, nacionalno blago britanskoj, Beatlesi, to je Ekaterina u nekom smislu u nama, okay. Razumeš? I mi ne možemo da pričamo, ovde se ne radi o ratu, ovde se ne radi o borbi za Milana. Za Milanovu zaustavštinu. Mislim, i tako neke budalaštine, kako naravno novinari to vole da onako zakite I ne znam šta radi, nego se radi o zakonu i o pravu, i radi se o nekoj pravdi. Ja pre svega volim da mislim da je to neka pravda. I ono što se u stvari desilo jeste da je taj dan 21. septembra, kad je Milanov rođendan i kad zadužbina dodeljuje njegovu nagradu, ili sutradan, da, možda grešim za jedan dan, objavljen konkurs koji se zove EKV Tvoja pesma, koji organizuju Maskom, izdavačka kuća i Teen Drum Music, što je njihova publishing kuća. Sada ne ulazim tu preterane detalje, koji prosto eto, ima isto za cilj slično, ne dodelje za najbolju pesmu, ali na tragu muzike Milana Mladenovića, da se zećemo velikog autora, parafraziram saopštenje, i nekako smo se mi smo se i videli to veće, bili smo nadodeli nagrade, i nekako svima prosto bilo ovo u fazonu, pa mislim, čekaj, stani, šta sad? Malo je geneza problema duža, pošto zadužbina o tome nije pričala, i nekako nismo ni želeli da pričamo o tome. Ne, mi nismo želeli, prosto smo smatrali da se te stvari koje su se dešavale poslednje vreme rešavaju pred nadležnim institucijama, a ne u javnosti. Mm-hmm. Međutim, sad se situacija malo promenila, te smo mi rešili da izađemo u javnost. A to je činjenica da postoji između Maskoma konkretno i zadužbine već jedan sudski spor, odnosno među vremenu ih je malo više, pošto i zadužbina dobila neke kontratužbe i članovi zadužbine. I niko od nas nije razmišljao o tome da to sad ide u kontekstu kao je sad ćemo javno mi da se tu nešto ratujemo s opštenjima ili ne znam kojim stvarima, pa na kraju krajeva i pričamo o ovoj emisiji. Međutim, ovo je negde sad taj ono... kap koja nekako počinje već da se razume iz kog konteksta neko drugi želi to da uradi, pripiše neku muziku Milana ili ne znam koga sebi, i nekako smo smatrali da je naša dužnost da prosto obavestimo ljude da mi ne stojimo iza toga i da niko nema pravo da niti svojata Milana, niti da koristi njegovo ime ili Ekaterinu na jedan takav način. I eto, sad upali već jednu pravnu zavrzlamu koja će se svakako rešavati na sudu i koja će imati neki svoj sudski epilog. Ali prosto, eto, možemo da obavestimo ljude da, mislim, ko su ti ljudi iz zadužbine, ko je to oteo pare, Milanova prava i, mislim, prevario tetku i ne znam šta se već sve tu onako piše i provlači i iz ne znam kog ličnog cilja i ne okay. znam kojih ideja. Ok, hajde sada da nekakva navigacija kroz ovo silno ovako uopšteno... Kroz vreme. kroz ovo silno uopšteno izlaganje. Dakle pojavio se još jedan konkurs, kako si rekao, koji se zove Tvoja... EKV tvoja pesma, koji nema zapravo nikakve veze sa zadužbinom Milana Mladenovića. Nikakve. Dakle, kako to da neko može da napravi konkurs... takav isti, pod tim istim nazivom. Nije isti naziv, ali vrlo sličan, koristeći EKV, koristeći Milana Mladenovića. Da, naš ono headline je bio Prijavi svoju stvar, on se zove EKV Tvoja pesma. Da, nije šija nego vrat. Da, da. Osnovni problem, sad kako to neko može da izmisli, taj konkurs koji je copy-paste ideja u suštini, to treba pitati te ljude. A ono što je ovde bitno je da oni ne mogu da koriste naziv EKV u naslovu te pesme. Jer zadužbina je 2019. godine zaštitila ime EKV i ime Ekaterina Velika. Evo ovde imamo papire ako nekoga zanima. Dobro.
Ovaj, i od tog momenta apsolutno niko ne može da koristi ta dva imena u nazivu svojih manifestacija, takmičenja, prodaje, bilo čega i tako dalje. Odnosno može, ali da se obrati zadužbini i da zadužbina onda kaže važi ovo je okej, može ili ne može. Okej. I tu je nastao konkretan pravni spor. A sad sve ovo drugo što si me pitao, nismo mi ove osobe koji će daje odgovor, koji treba daje odgovor na to. Okej, a ti si rekla da bismo mogli da razumemo taj pravni spor, treba da se vratimo malo unazad kroz vreme da bismo razumeli širi kontekst. Jeste. Šta to znači? To znači da treba da se vratimo u 2015. godinu, kada je vlasnik kompanija Maskom i Tindram, Slobodan Nešović, u gradu, zemlji, a i regionu, poznat kao Loka, zaključuje ugovor sa nekadašnjim menadžerom Ekaterine Velike, Dušanom Ercegovcem, na osnovu kog on navodno dolazi u posed prava nad fonogramima za poslednja četiri studijska albuma, znači Ljubav, 87. Samo par godina za nas, 89. Dum Dum, 91. i Neko da posmatra, 93. I dva live snimka koji nikada ranije nisu bili objavljeni. To je snimak iz Sava centra, novembar 93. I snimak Unplugged koncerta iz Prištine iz 94. godine. Samo sekund da te zaustavim tu da se vratimo na Johnny-a. Šta je fonogram za naše drage slušalce? Dragi slušalci, fonogram je snimak. Da, da. Znači, fizik ko ima pravo na, evo, ovde je ploča jedna, ali ko ima pravo na taj konkretan snimak. I ko obično ima pravo na taj konkretan snimak? Pa, ne obično, nego zakonski. Ima onaj ko je to finansirao svojim sredstvima i u svojoj organizaciji organizovao da se taj snimak stvori i taj snimak platio. Ok. E sad dalje. Back to you. Da, nazad na Maju. Bitan detalj u celoj priči je da je Dušan Ercegovac, nažalost, bio teško bolestan u tom momentu i bio mu je neophodan novac za dalje lečenje. I on prodaje Maskomu i Tindramu kopije master snimaka i tih live snimaka za 23.000 evra i prema tumačenju naših advokata taj ugovor tim ugovorom je izvršen nezakonit prenos prava jer je vlasnik tih fonograma, govorimo o četiri studijska albuma, PGP RTS, a za to postoje ugovori, da lepo piše ono, u prvoj rečenici ko finansira, ko obezbeđuje studio, ko plaća snimatelje, producenti i tako dalje. Druga stvar, PGP je objavio te albume i PGP, ono što je najbitnije, posjeduje master trake u svojoj fonoteci. Što se tiče ovih live snimaka, snimak iz Sava centra je bio u vlasništu celog benda, jer je taj, to je snimljeno profesionalno, ali taj snimak je finansiran od honorara članova benda. A što se tiče Unplugged snimka, to je jedan piratski snimak, jer se jedan mladić u tom momentu nalazi u Prištini na studijama, poznavao je ljude koji rade zvuk, donao svoju kasetu, oni ubacili u dek i snimljen je koncert. By the way, zadužbina posjeduje tu traku. E sad, osnovu ovog ugovora, znači čini ta tvrdnja da je Dušan Ercegovac finansirao lično od svog novca ova četiri studijska albuma i ta dva live snimka. Ovu tvrdnju možemo neosporno da pobijemo činjenicom da Dušan Ercegovac postaje menadžer Ekaterine Velike tek krajem 1990. godine. Znači, nije bilo teoretske šanse da on investira u Ljubav i par godina za nas. A nije finansirao ni ove druge albume, ali da sad ja to ovde ne objašnjavam, to će sud time da se bavi. Okay. Ovaj, i šta se dalje dešava? 2015. i 2016. Maskom objavljuje te snimke bez dozvole PGP-a, bez dozvole Milanovih pravnih naslednika i od samog starta Milanovi pravni naslednici pokušavaju da naprave neki dogovor sa njima, međutim taj dogovor je nemoguć, bio nemoguć
i Upravni odbor zadužbine 2019. godine donosi odluku da se obrati nadležnim institucijama, odnosno sudu. I u januaru 2020. godine mi podnosimo tužbu i taj spor je sad u toku. E sad bi ja malo popijem vode. Slobodno. Kad sam da kažem, taj dogovor znači, nije... Znači, to je geneza spora, a posle sad ćemo da pređemo na dalje. Samo malo pre si rekla da taj spor, da taj dogovor nije mogao da bude postignut, šta to znači? Kao, našli ste negde i posvađali ste se. Potukali. Pa nismo se posvađali, ali prosto ono kad ilaziš na zid, kad nema dogovora, kad neko smatra da su sva prava u njegovim rukama, da ima apsolutno pravo da radi to što radi. Okay. To se zove nemogućnost postizanja dogovora. Dobro, i prelazimo dalje. E sad, Lepo, inače, malo pre ste pomenuli da postoji ugovor sa RTS-om koji je lepo objašnjeno se, ja vidio sam malo pre si ti poneo fazan ugovore sa sobom. Čekaj, evo ga ugovor. Znači, Milo Mladenović, zastupnik grupe Katarina Velika, predmet snimanja izdanja 210593, sad neki brojevi, pa, ne znam, pesme iznad grada, srce sinhroni sa misijom na to, kao 89. godina, 14.4. To je jedan ugovor, na primjer. Evo ga drugi ugovor, ovo je 88. godina, isto je Milan Mladenović, treći bulevar, zastupnik grupe Katarina Velika, PGP, makedonska, ne znam, isto snimanje iz dana ljubav. Mislim... Ne, ono što je, mislim, najbitnija možda rečenica iz ovih ugovora koja se pojavljuje svuda je da svi troškovi snimanja padaju na teret PGP RTS-a u tom momentu. Tu se vraćamo na ono što si malo prepomenuo. Dakle, oni su vlasnici fonograma. Tako je, oni su vlasnici tog snimka, oni su vlasnici tih albuma. Neosporno, autorska prava na tu muziku, na aranžman, na tekst, pripadaju ljudima koji su te albume pisali. Sad, da li to Milan, Magi i Bojan, ko je već Žika, tu je sad puno se postava promenila zadnja ta četiri albuma, nažalost, ali neosporno je da taj snimak kad ga uzmeš i staviš, ne znam, na teaser ili na CD, da ga je prvo izdao PGP, a zatim da su ga oni snimili u svojim sredstvima i u svom studiju. Mislim, da se vratimo na to vreme, 80-ih godina, ja ne znam da li postoje, ne možda može neko da mi ispravi dole komentarima, sigurno će ljudi komentarisati, da li postoje neki privatni studio i koliko ljudi to samo finansiralo i plaćalo i radilo. Uglavnom su imao svi... Da, nisu tipa možda Bregović i Čola imali oni. Ne, ali postavlja se pitanje zašto... To možda, da. Postavlja se tu jedno bitno pitanje, zašto bi ti sam finansirao studio ako ti PGP ovako da studio? Da. I kaže, evo ti snimaj, radi šta hoćeš. Zašto bi sad neko došao tu i kaže, ja neću, evo ja hoću baš da sam platim studio. Da. Mislim, tako su funkcionisali izdavači, tako je i Kroacija tako funkcionisala, funkcioniše i danas delimično i PGP i Ljubljana, mislim, prosto vi dobijete od njih neki avans, dobijete njihov studij, obično je to bila petica i učete, snimite, oni su onda vlasnici toga i izdajete za njih. E sada, s druge strane, zakonski fonogram tada nije postojao kao fonogramsko pravo. Nema veze, mislim, mislim, ja evo nisam ti štampao sa tumačenje Zavoda za zaštitu intelektualne svine, mislim da ne smaramo ljude. Jasne. Ali postoji to, recimo FPS koji se bavi baš zaštitom fonograma je pitao, tumačenje je ok, nije bilo u zakonu, nisu postali fonogrami, ali mora se uzeti prilikom gledanja takvih ugovora gde piše da svi, ne znam, snimanje, angažovanje studijskog prostora, angažovanje ostalih učesnika po snimanju, PGP nadoknadi sve troškove organizacije snimanja. Samim tim po meni je to potpuno neosporno i na sudu mora da bude neosporno da je to neko svojim sredstvima snimio i u sopstvenoj organizaciji. Da, bitna činjenica je da je PGP pokrenuo sudski postupak protiv pomenutih kompanija upravo po osnovu vlasništva nad fonogramima i taj sudski spor je u toku takođe. I to traje već 3 godine. 3 godine, da. Okay. E sad, znači mi podnosimo tužbu u januaru 2020. I tu sad kreće niz akcija od strane pomenutih kompanija. Prvo sledi njihov odgovor na našu tužbu, kontratužba kojom oni pokušavaju da ospore legitimitet zadužbine, odnosno da dokažu da mi nismo naslednici Milanovih prava. Zatim, u februaru, sve je ova godina, u februaru, njihov pravni zastupnik piše mailove
članovima upravnog odbora, tadašnjim, ja tad nisam bila formalno, bila je druga osoba, u kojima preti da će podići krivične prijave, naravno sa ciljem da se povuče naša tužba. Pošto se to ne dešava, u martu Maskom podiže krivične prijave protiv dva člana upravnog odbora i tadašnje upraviteljke zadužbine, a jedini član protiv koga se ne podnosi krivična prijava je Zoran Kostić Cane. A protiv koga su podignute krivične prijave? Protiv Milivoja Petrovića, poznatijeg kao Miško Plavi, i protiv Nenada Milovanovića i Aleksandra Ćebić, koja je bila upraviteljka u tom momentu. A Neša je zapravo, Nenad je zapravo advokat koji je pravno zastupao Milana i Milana, pa posle mamu njegovu. I znači sasvim bilo logično da jedan takav advokat uđe u upravni odbor zadužbine, pošto već dobro poznaje materiju i bavi se time već 30 godina. U redu. E sad, šta se dalje dešava? Početkom aprila mi dobijamo mail od Sokoja da su nam blokirana isplata tantijema na delima Milana Mladenovića i da će to trajati do momenta dok se ne okonča sudski spor koji vodimo sa kompanijama. Mislim, poznajući efikasnost sudstva u našoj zemlji, jasno ti je da bi to trajalo pa bar jedno 4-5 godina. Da. Znači, to je moment kad zadužbina slobodno može da zaključa svoja vrata, jer mi živimo isključivo od toga. Naravno, mi Sokoju dostavljamo sva neophodna dokumenta da im ukažemo na to da tu ne postoji nikakva pravna osnova i nakon mesec dana pravna služba Sokoja razmatra ponovo naš predlog, naš slučaj i ukida tu blokadu. U maju ove godine advokati pomenutih kompanija šalju pismo osnivaču zadužbine u kojoj tako zastrašuju malo. Osnivačica je zapravo Milanova rođena tetka. Tako je, znači Daničina koja, sestra. Jeste, koja živi u Hrvatskoj. Znači, šalje se pismo u kojoj se ona obaveštava za slučaj da ne zna šta zadužbina radi, a žena vrlo dobro zna šta mi radimo, jer smo konstantno u kontaktu, da oni vode spor sa zadužbinom i da će oni taj spor dobiti, a pošto zadužbina nema sredstava, da će sve to biti naplaćeno od njene lične imovine, svi ti troškovi. Što je pod broj jedan pravno nemoguće, ali ajde sad da ne ulazimo u to. I dalje mi nemamo nameru da povučemo tužbu, jer to je svrha postojanja zadužbine je zaštita prava za ostavštine Milana Mladenovića. Da. Onda se 21. septembra pojavljuje taj originalni konkurs koji se zove EKV Tvoja pesma. Ja, to bi bilo To bi bila kratka geneza. Geneza pritisaka od strane pomenutih kompanija. E sada, znaš, ti i ja smo sedeli ovde, bili za nešto drugačijim setupom, ali u istoj ovoj prostoriji pre nekoliko meseci, razgovarali upravo o problemu autorskog i srodnog prava u diskografiji i govorili smo o tome koliko je važno da se autori i interpretatori, je tako, i svi ljudi u tom lancu, u tom nizu razumeju ugovore koje potpisuju, stvari koje rade i tako dalje, ali ovde postoji takođe još jedan problem, sad malo bežim sa teme, ali mislim da je važno se pomene, stručnog kadra, odnosno ljudi u pravnom sistemu i njihovog razumevanja takozvanog autorskog i srodnog prava. Kako to u praksi izgleda, koliko sudije kojima zapadne, na primjer, jedan takav slučaj, umeju da tumače ono što se dešava. Kako tvoje iskustvo
na tu temu? Pošto sam čuo... Uzdah. Da. Uzdah si s obe strane. Pa niko ne loga da sudi autorsko pravo. Ja ne znam ni jednog sudiju. Mislim, ja nisam pravnik po profesiji, to sam ti prošli put rekao, da. Nego sam igrom slučaja kroz moj rad sa bendovima i kroz izdavaštvo dosta nekako duboko ušao u ovaj deo priče o autorskim i srodnim pravima koji mene interesuje, jer i taj deo prava je vrlo širok, tu imaš i patenti i žigovi i razne neke stvari koje mene uopšte ne interesuju, mm-hmm. a me interesuje više ovaj deo koji se bavi muzikom i to malo proizvodnjom videograma, fonograma i tim nekim stvarima kad praviš spotove i kako to sve funkcioniš i kako i šta dalje. E sad, generalno nemaš puno sporova koji su se vodili na ovu temu i onda nemaš ni puno sudske prakse, kao što si sam rekao, recimo pitanje vlasništva nad tim fonogramom je nešto relativno novo, od kada ga zakon uvodi kod nas u zakon kao nešto što postoji, i sad digitalni servisi to još dodatno komplikuju, znaš, da. I sad to je to što si ti mene pitao, pa kao nije, ko je sad tu vlasnik? Nešto, ja formalno mogu da ti kažem, pa da, ali ne znam, ako piše da je ovdje samo za CD i za kasete, na primjer, šta ćemo da radimo sa kompakt, ne znam, sa pločama, a ne stoji nigde. Znaš, ali onda opet imaš neospornu činjenicu da je PGP to snimio i platio. Da. I to bi faktički, kao što zadužbina se radi sa Croatia Records, na primjer, za, ne znam, Charles Akrobatu, ti moraš da napriš sad neki novi ugovor ili aneks ugovora gde se neka saradnja produžuje i gde se ona sad obuhvataju digitalna prava. Aktualizuje. Tako je. U suprotnom ti ćeš biti onaj pad poziciji gde ti kao autor u nekom, ajde da kažem, kontekstu, neko je došao i rekao ja sam autor, ja ne dam vam da to dignete na, ne znam, YouTube ili na bilo koji digitalni servis. Oni kažu okej, ali onda mi to držimo kod sebe i ne radimo ništa sa tim. Razumeš, znači u toj si poziciji da ti sad blokiraš izdavača, ali takođe i izdavač u poziciji da blokira tebe, da kaže okej, pa ja tebi to ne dam za Deezer, jer sam ja vlasnik snimtaka. Znaš, tako da to je, mislim da sudije, prvo, znaš, osnovne te pojme možda ne i prođu na fakultetu, ali dok ti sad se upoznaš sa time fonogram, videogram, ko je to snimao, ko je proizveo, tumačenje zakona, šta je interpretacija, šta je mehanička autorsko pravo, šta su mehanička prava, šta su mala prava i tako da, to je jedna onako papazjanija svega, a kad je slučaj kompleksan, kao što je ovaj slučaj, dosta kompleksan, jer ima dosta ljudi koji u to umešano, pa ovaj prodao, da li imao prava, on tvrdi da jeste, nije, ugovori s PGP-om, šta PGP posjeduje, šta druga strana posjeduje, e onda to već dosta kompleksna stvar da ti moraš da to uradiš. Ja mislim da mi čak imamo samo jednog veštaka koji se, Ognjenu Zelackoga, i ti poznaješ, koji se bavi veštačanjem, baš što se tiče autorskih i srodnih prava u samom izdavaštvu. A ovdje imamo i taj nesrećni slučaj da, nažalost, ono, Milan više nije, jel te, sa nama, njegova majka također više nije sa nama, a nažalost ni Dula Ercegovac, također njegov menadžer koji je potpisao i prodao, zapravo isto je preminuo. On je preminuo godinu dana nakon što je manje nego godinu. Manje nego godinu dana, i sada se nalazimo u toj poziciji gde treba kao da se ovo raščivija sve, a umeđu vremenu... Pa puno aktara ti, mislim, nažalost, da. Nije živo. I Magi, i Bojan, i mnogi ljudi koji su bili deo te scene i koje Maja poznavala i koji da. Bi možda mogli da svedoči, pričaju tome, posvedoče kako se šta dešavalo, nažalost nisu tu. Ali ima na oni sreću koji jesu. Ima oni koji jesu i koji vrlo dobro znaju šta se tu dešavalo. Šta je sa preostalim članovima benda, ne znam, svi koji su tu bili, kako ti idu sad individualno sa njima prava i sa tim, ko su nosioci njihovih prava i tako dalje? Pa oni lično su nosioci njihovih prava. Pa ono što... Margita nema naslednika, ta ostavinska rasprava nikad nije urađena i njena prava se praktično ne štite, zato što ona nema živog naslednika, neko koji mogu da nasledi što njenu imovinu, što njena prava. Mm-hmm. Bojanova prava su preneta na njegovu sestričinu Ivu, koja ta prava štiti preko Maskoma, i Žika Todorović je takođe u Maskomu na nekom publishing ugovoru, verovatno, ne znam kakvi su ugovori. A imaš, ne znam, Firči i ostali svi individualno, svako Firči, štiti svoja, Raka, Gagi, ko još Čima, Marko, ko već tu šta ima od prava, svako štiti na neki individualan način. S tim što da ne zaboravimo da je vlasnik, kažemo 80% tih prava Milan, pošto je on, maltene, 100% vlasnik tekstova, autor tekstova, a muzik je na prvih nekoliko albuma 25%, a na posljednja dva albuma čak u velikoj većini. U velikoj većini. I sada, koji je, znaš, sad, teško je voditi ove razgovore, s jedne strane kao hodaš po vrlo osetljivom terenu, s druge strane ne smaš da budeš spekulativan, i treća stvar je kao niko od nas ovde nije pravnik. Znaš, kao niko nije pravnik, ali samo smo
bar ovo što sam ja iznala, iznala sam činjenice, ništa da. Ne spekulišem, nego sam samo neke činjenice. Ali kažeš da, koje su neospekulične. Kažeš da se zadužbina finansira isključivo od autorskih prava. Autorskih prava, da. Ukoliko je vama Sokoj... Od autorskih prava dobili smo od Sokoja prošle i ove godine po 100.000 dinara za... Organizaciju za organizaciju nagrade i dobili smo od OFPS-a po, ne znam, 40.000 dinara. A OFPS je skraćenica od? Organizacija proizvođača fonograma Srbije. od njih smo dobili tih 41.000 dinara za izdanje ovog kompilacija finalista što smo uradili. Koje je naravno koštalo više od toga, ali nema veze dobili smo. Ali nema veze dobili to. E, no. Ovaj, sada, ako kažeš da se zadužbina finansira, dakle, od autorskih prava, ukoliko je Sokoj vama zaustavio te tantijeme, pravno kao od čega se onda... Pa mi smo odblokirali to. Odblokirali ste to. Mislim, Sokoj je odblokirao na osnovu našeg, moram reći, pritiska, da. Jer izvesno vreme nismo imali uopšte odgovor od njih, a onda su nakon našeg pritiska i dostavljanja neophodne dokumentacije ponovo uzeli slučaj na razmatranje i odblokirali tantijeme, ali zaista nije postojala osnova, jer isplatu tantijema, to će Nikola bolje da kaže, može da ti blokira ko autor, ne može da ti blokira izdavač. Mogu biti može da ti blokira publisher u smislu da je isplatu tantijema tražio da blokira, ne znam, Žika ili naslednica Bojana Pečara. Jeste, ali mi u sporu na sudu nismo ni sa Žikom, ni sa naslednicom Bojana Pečara, nego konkretno sa izdavačima. Da. Tako da na osnovu tog spora nije apsolutno postojala nikakva pravna osnova da se nama blokiraju isplata tantijema. Prosto nije pitanje autorskog prava u smislu da smo mi oteli autorska prava od Maskoma, nego je upravo suprotno. Zadužbina tvrdi da su uzeta Milanova autorska prava. I, oštećena Milanova. Da su oštećena. Tako je i da su taj album izdati bez adekvatne dozvole, licenciranja, kako god šta god. Bez obzira sad na tužbu PGP-a, koje PGP ima još dodatno za snimke, ali negde stav zadužbine da to bez dozvole Milana ili njegovih naslednika nije bilo moguće uraditi, izdavati na ovaj način. I sad isto to ima dalje, otvara neka pitanja prihoda tih prodaje tih albuma, tih ploča, diskova, šta je tu naknada koja bi bila pravična i koja bi pripadala svim naslednicima, ne naravno samo Milanu, jer mislim, mi sad ovde pričamo Milanu zašto smo ispred Milanove zadužbine, ali da ne pomisli ljudi da kao tu nisu postojali drugi članovi benda. Ali, ne znam, i ti kad pogledaš PGP-ov ugovor, ne znam, piše 17% od fakturisane vrednosti umanjene, ne znam, toliko, 25% iznose materijalni troškovi. Znači, ti sad tačno imaš koliko se umanjuje, šta se dode, šta se, ali koliko bend ima od svakog nosača zvuka. Tad su bile, ne znam, kasete i ploče, ili su posle došli diskovi, ali mora da se prosto zna koja vrsta naknade i gde i kada se plaća za to. To je ono što, pod pretpostavkom da je Maskom 100% čist, u smislu da to sad njima kažem pod pretpostavkom, da kažemo da to su sad njihove izdanja, i dalje nisu regulisani odnosi između Maskoma i zadužbine Milana Mladenovića. U smislu što ne možete vi prodavati album i reći ja vama ništa ne dugujem. To je njegov glas na tom albumu, to je njegova interpretacija na tom albumu, to su njegove pesme na tom albumu i to je njegova ili muzika drugih autora i ko autor i ko aranžera na tim albumima. Da. Mislim, vrlo je jednostavno. E sada, ko je objavio te albume? Mislim, znaš, ako odi sada da kupiš ploču ili kasetu ili da, na primjer, pustiš na Spotify-u, na Deezer-u ili da god, ono EKV koji sigurno ima, jel te? Ima. Dakle, Maskom je nosilac tih, mislim, kao oni su objavili. Oni su objavili, jel tako? Da. Te kopije koje... Kopije master traka koje je njima prodao bivši menadžer Katarina Veliki. I vi od toga trenutno ne uzimate ništa? Pa, pazi, Maskom, evo, dokumenta, štampamo, internet, gledaj, Maskom je platio nešto za 2017. i 2018. godinu, to izveštaj od Sokoja od mehaničkih prava, mehanička prava, malo prvom pojasnim ljudima, kad prodaš sad ploču ili CD, postoji jedan deo koji mora da odvojiš kao za nosioce autorskih prava. I vjerojatno će Maskom reći, pa da, mi plaćamo tu naknadu, s tim što ja mislim da ta naknada nije dovoljna i nije, ne može da bude jedina naknada koju neko ostvaruje od prodaje
nosača zvuka, ali naš, ne znam, 2017-18 to je nešto, nije još isplaćeno Sokoju, ali postoji prijava. Za 2019. godinu Maskom nije dostavio Sokoju izveštaj prodaji, ovo je mail od juče 19. oktobra 2020. u 4.26. Da ne izgovaram ime žene koja mi je na to odgovorila. Znači, tam, čak i ta mehanička naknada koja je dužna da se plati po zakonu, postoji čak i taj neki Sokojev, nije Sokojev, to se zove BM-ov ugovor koji svi tamo i publisheri i potpisuju, ti si dužan da u svakom obračunskom mesecu, ako sam ovog meseca prodao 5 ploča, ja prijavim tih 5 ploča, ili makar na kraju godine da je to urađeno, ali mi, znači, recimo za 2019. godinu, nema uopšte izveštaj koliko je ploča, diskova ili čega prodato, o digitalnim servisima da ne govorim. Da, to je posebna tema. Na koji način je posebna tema? Pa evo Nikola. Nikola. Opet se vraćamo ti na našu priču. Ja shvatim suštinu ove sve detalje. Koji je sledeći korak zadužbine u ovom kontekstu, ali i sad van nekako da... U ovom kontekstu, pa sad kao i van ovog konteksta, bismo posle malo nastavio. Pa znaš. I u ovom i u svakom kontekstu u buduće je zaštita Milanovih prava. Da. Znači na sve moguće pravne i raspoložive načine. Šta se umeđu vremenu desilo sa ovim konkursom EKV? Pa ništa, mi smo podneli zahtev za takozvanu privremenu meru. Mm-hmm. To je prvi korak pre sudskog, pre podnošenja tužbe. Znači da se po hitnom postupku onemogući korišćenje imena EKV. Mm-hmm. I sad čekamo. Aha. Pošto, mislim, u Srbiji se na sudu uglavnom čeka. Da. A evo, gde mogu pokažem? Evo ih isprave o žigu. Mm-hmm. EKV Katarina Velika, gde piše da je vlasnik tih žigova zadužbina Milana Mladenovića. A pošto se u poslednje znači, vreme... Šta znači isprava o žigu? Samo mi pojasni. Pa, uverenje... Mislim, znaš, kad kažemo žig, ljudi sad ne razumeju vratno pa šta će to značiti. Ja to znam je... kad mi kažeš žig na novčanici, evo svetli. Ne, brate, trademark. Aha, ono, da, McDonald's, Coca-Cola, da. Mercedes, trademark. Da. Možda ljudi bolje razumeju engleski. Mislim, žig. Da, žig može da bude reč, može da bude ime, može da bude, ne znam, broja ili boja. Nešto što je zaštitni znak tvoje delatnosti. Aha, okay. Znači, McDonald's je žig. Da, jasno. I ono što je bitno, to se ne odnosi samo na promet robe, na finansi, na profit, nego se to odnosi konkretno u ovom slučaju na organizaciju takmičenja, na organizaciju konkursa, pošto to može bude profitabilno, a i ne mora. Da. Imaš, evo sad ću dati jedan najplastičniji primer, imaš udruženje za borbu protiv raka, NURDOR, oni imaju zaštićen žig, oni se ne bave profitabilnim aktivnostima. Da. Znači svako, ti agelast je žig. Da. Tako je. Tako je. E sad, samo da objasnim još jednu stvar, zato što vidim da se postavlja pitanje odakle nama pravo da mi baš zaštitimo žig, pa je Katarina imala i druge članove i tako dalje. Znači da zanemarimo sa činjenicu da je u Katarini većinski autorsko delo Milanovo. Mm-hmm. Evo, prijava žiga iz 85. godine, gde je Milan lično zaštitio ime Katarina Velika. U tom momentu EKV nije postojala, EKV se pojavljuje tek na lajvu koji je objavljen 87. Ali on zaštićuje taj žig Katarina Velika. Eto, prosto da ljudima bude jasno odakle nama pravo. Da mi to uradimo. A ta prava je nasledila njegova majka, jest, koja je potom u testamentu ostavila svojoj sestri da osnuje zadužbinu koju vi sada vodite. Jeste, upravo. Dakle, okej. Okay. Znači, zadužbina je osnovana od strane Milanove porodice. I u zadužbini se nalaze ljudi koji su bili Milanovi najbliži prijatelji, ljudi iz Milanovog najbližeg okruženja. Znači, ne radi se tu o grupi ljudi koja je tako, eto, sedala u kafani i rekla je kao, šta bi sad mogli da radimo, ajde da osnujemo zadužbinu Milana Mladenovića. Da. I da klejmujemo prava na njegovu zaostavštinu pravnu i kako god. Znači, nego je to, eto, shvatite to kao šta je bilo ovo što su oni podneli tužbu da ospore legitimitet. To ti je ono kao podnose tužbu protiv Milana da je vlasnik svoje zaostavštine. Eto tako, najplastičnije da objasnim. Na kako tragično deluje ono kada posmatraš... Mislim, sve je to strašno. Da. Znaš, pogotovo ovo
što smo mi rešili da izađemo u javnost. To je bila stvarno poslednja mera koju smo hteli da preduzmemo. Nismo hteli, ali smatramo zaista da se te stvari rešavaju na sudu. Ali kad je došlo do ove konfuzije, nagrada Mila Mladenović, EKV tvoja pesma, ludilo, mi smo morali prosto se ogradimo od svega toga. Da, ja sam vidio na nekim sajtovima čak stajalo pobednik takmičenja. Bio je članak jedan u kome u istom članku stoji i pobednik takmičenja i održana nagrada dodeljena nagrada Mila Mladenović i konkurs EKV tvoja pesma. Pa sad jedan prosječan čitalac, mislim, je totalno sluđen. Ne prosječan, ljudi koji prate ovo što se dešava da. Su bili sluđeni. Pa čekaj, šta je sad ovo? Da. E sad, to iskoračiti u javnost i govoriti o ovakvim stvarima je zapravo ne samo pravno, već i intimno, lično težak korak u suštini za bilo koga. Posebno, znam, mislim, mi ti ja smo pričali, bili smo baš nakon zadužbeni, ja sam bio fuzon, ajde kao da gostuješ u podcastu, sad nevezano za ovaj ceo pravno, celo pravno zavrzlamu i ti si bilo fuzon, bolje neko drugi kao nego ja, zato što ti zapravo uopšte ne voliš i ne želiš, što smo rekli na početku, da govoriš o svim ovim stvarima zbog toga o kakav te kontekst stavljaju ljudi, na koji način zapravo rabe tvoj lik i delo, znaš, da je ono, ti postaješ objekat i nekakav stvar, niko ne pokazuje poštovanja prema tvom liku i karakteru, i nekako taj poslovni model, posebno online medija, se pretvorio upravo u taj lešinarski, ono, kao šta nam donosi klikove, i da se sve spusti na taj najniži nivo, ono, zadovoljavanja jeftinih ljudskih strasti, ono, da se sve pretvori u špansku seriju ako može i da bude super, no. I onda kada mi se Nikola javio kao Maja bi ipak da gostuje pod jednim uslovom. Ja sam bio u fazonu. Znao sam prosto da odluka nije mogla da dođe lako. Pa naravno da nije mogla da dođe lako. Uzimajući u obzir sve ovo što si ti naveo, zbog čega se ja ne pojavljujem, nikad nisam pojavljivala u javnosti. A i ne osjećam se prijatno, ne volim ja ovakve razgovore. Da. Da se razumem. Nekako kada smo odrastali nismo zamišljali da ćemo se tim stvarima baviti. Niko nije, pretpostavljam. Ali prosto došao je momenat da mora da se izađe u javnost i da mora da se saopšti šta se dešava. Mm-hmm. Eto, ja se nalazim u zadužbini tu gde se nalazim i da to ja treba da saopštim. A svakako da nije lako. Šta ti misliš, da je meni lako kad vidim naslovnu stranu Kurira, Milanovu sliku gde piše rat za mrtvog Milana? Sviš da je meni to lako? Pa nije mi lako. Da. Znaš, tako da, sve je to strašno, ali ne odustajemo. Da. Ali s druge strane, ti si ovde sad nešto još kratko, koliko sam razumeo, ti zapravo ne živiš u Srbiji uopšte. Ne živim, poslednjih 7 godina živim. Gde? U Brazilu. znači, ipak da, su... Da, obrnuo se krug i neki moj život me odveo ponovo u Brazil. Ja tamo živim, sad sam došla ovde u martu, 3 dana pred vanredno stanje. Upravo zbog zadužbine. I bit ću tu sad još neko vreme, pa se vraćam tamo, pa ću onda opet da dođem. Biću na... Mogu sebi da organizujem život tako da budem malo tamo, malo ovde i da se sve vreme bavim zadužbinom. Kada govorimo o konkursu koji je zadužbina organizovala i o pobednicima, ta grupa Dram, kako mi se zove pesma? Daj mi sve. Koliko ovakve stvari njima otežavaju sada taj put koji im je zapravo omogućila zadužbina i pobeda na toj regionalno takmičenje. Konkretno ove sad stvari ružne o kojima pričam, pa ne verujem ja da to njima nešto otežava. Naprotiv, mislim da im to što su dobili nagradu Milan Mladenović, koja zaista mislim da je prvenstveno stvar nekog, nazovi, prestiža, a ne taj finansijski moment. Jer mi dodeljujemo 2000 evra, koje nije malo u današnje vreme, ali nije sad ni nešto, ti sad ne znam šta možeš da uradiš. Ali da je prvenstveno taj značaj te nagrade bitan za te bendove koji dobiju nagradu, tako da mislim da im to otvara onako lep put i čuje se za njih i ovde i u regionu i tako dalje. A mislim, ovo konkretno mislim da im ne otežava, ne znam što. Mislim,
lepi čin zbog toga što vrlo je malo platformi danas koje pružaju afirmaciju bilo kakvu regionalnim bendovima, da kažeš, muzici uopšte, a koja nema nekakvu komercijalnu kao zaleđenu, da im nije cilj zapravo samo pravljenje novca, jer nekako, da znam da to stalno pominjemo, znači to se non stop vrti u krug kao tema, i to je razlog, glavni razlog zašto sam ja otišao iz tradicionalnih medija i počeo da radim ovo svoje, jeste zato što na uredničke pozicije su došli menadžeri. I zato što je celokupno kulturno stvaralaštvo u ovoj zemlji, ali ne samo i ovde, nego to je već globalna stvar, postala vođena poslovnim modelom. Znači, šta je profitabilno, šta može, kako kažu online, da se monetizuje, i tu počinje, završava se svaki dalji razgovor. Odluke o sadržaju se donose na osnovu monetizacije, ne na osnovu takozvane uređivačke politike, ne na osnovu onoga što se na osnovu nekakvih podataka može doneti kao zaključak, gde se dođu ljudi sa određenim iskustvom, dolaze ljudi sa određenim znanjem, na osnovu podataka koje dobijaju tržišno posmatrano, i da dođu i kažu, kao, ovo je sada nekakva nešto što mislimo da je vredno, nešto što mislimo da je važno, da imamo neku moralnu, etičku, ovakvu ili onakvu. Ne. Šta donosi lovu, šta ne donosi lovu, i kao tu počinje, tu se sve završava. I mislim da je zbog toga baš značajno da postoje stvari kao nagrada koju dodeljuje zadužbina Milana Mladenovića, i da nosi ime Milana Mladenovića, zato što on nekako ostao simbol tog umetničkog u muzici. Umetničkog i umetničkog puta bez kompromisa, bez podilaženja upravo tim stvarima kojima si pričao. Da. I super je bila ekipa koja je učestvovala zapravo u selekciji. Jeste, to je... Poenta je da u tom stručnom žiriju sede zaista neki stručni ljudi. A ne menadžeri. A ne... Ko su bili ljudi u stručnom žiriju i kako je izgledala saradnja sa njima? Ove godine su to bili Darko Rundek, Srđan Gojković Gile i Mirela Priselac Remi iz Elementala. Prošle godine su to bili Zoran Kostić Cane, Vasil Hadžimanov i Aleksandar Žikić. Ove godine i prošle je saradnja savršeno tekla, oni su to preslušavali, birali smo prvi krug, drugi krug, uži krug, finaliste. Da, bili su sad razni komentari tu da je žiri nestručan, što je meni zaista fenomenalno, da neko može da izgovori da žiri koji zajedno ima 100 godina uspešne karijere. Da, da. Ali bukvalno 100. Da, da. Gile 40, Rundek 40 i Remi 20. Da su oni nekompetentni. Da. Pod broj 1 dolazimo do toga šta znači biti kompetentan za to. Šta ti je najbolja pesma? Pa ja sam kompetentna. Svi smo mi kompetentni za to. A pogotovo ljudi koji se baš bave time. Tako ti si nekompetentan. Ali dobro, mislim, de gustibus, ono što bi se... Mislim da ljudi tu imaju problem, znaš, oni svi očekuju da je to kao konkurs koji je usmeren na Milana i na ono što je EKV, i da to mora da zvuči tako i da ima apsolutno iste veze sa Katarinom ili sa Milanom, a nekako, i kad smo mi pričali o nagradi, ideje da to budeš, i zato je žiri vrlo šarenolik, traži se najbolja pesma, okej, nećemo tražiti narodnjake ili ne znam šta, ali može to da bude i hip-hopa i roka i ovoga da, i onoga. Da, to je konkurs koji nije žanrovski opredeljen, znači to je neka dobra muzika, ajde tako ono najbanalnije kažeš. I tu dolazimo do onoga kad ljudi kažu kao naš ukusima se ne raspravlja, ili šta ti ja znam, ali da zapravo neke odrednice, mislim, izgubljeno je malo... komuniciranje o muzici na nivou kao nečega što je kvalitetno ili neko, znaš, šta to danas uopšte znači? Znaš, jer toliko smo zalepili tih etiketa poslednjih, ono, 20-30 godina unazad, toliko smo se, ono, polarizovali, podelili, toliko su se onda posle nešto veštački mirili, toliko je posle tržište kroz digitalizaciju pojalo sve, da ti više izgubljen ti je kompas bilo kakav u tome da odrediš šta je na osnovu čega, a neverovatno je koliko su ljudi na osnovu tih kulturoloških tačaka identiteta ono dele, znaš, koliko im je strašno važno i osjećaju se uvređeni ili ne. Ali opet kažem, ta tema nije nova bila, je to i tada, znaš, kao kada su EKV postali mainstream band, gomila fanova kao otišla. Gotovo, prodali se. Znaš, taj kontekst se nešto mnogo nije ni promenio danas, ali zato mi je super to što, recimo, ti radiš, Nikola, zato što uspeh koji si ti postigao sa Butch Cassidy-em, recimo, i načina gde, to je ono o čemu sam sa Kojotom pričao ovde kada je bio podcast, gde je rekao kao, ljudi, treba vam menadžer,
Znači kao bendu treba menadžer koji će se baviti upravo tim stvarima koje nisu kreativni deo ono pravljenja muzike. Znači sve što uspada u kreativni proces, bend, i onda imaš pridodatog člana benda, koji je ravnopravni zapravo član benda, koji je menadžer, koji da. Vodi računa o tim stvarima, a onda nakon toga treba da postoje nekakve kulturne institucije, institucije kulture, da kažeš, i nekakav lanac u toj nekoj industriji muzičkoj, šta god to bilo, koji će takođe voditi računa svako o svom segmentu posla. Negde je muzičko novinarstvo nestalo, muzičke recenzije su nestale. Pa evo ti to vidiš na primjeru, ja sad to stvarno moram da pomenem, Angel's Breath. Da. Znači, izašli su 4 ili 5 recenzija, isključivo su hrvatski portali i novine objavile te recenzije, zaista prave recenzije muzičke. Da. U Srbiji je to bilo copy-paste našeg saopštenja. Znači, ne postoji muzička kritika više ovde, što je tragično po meni. Da, i koliko, da li možemo da govorimo o nekim reakcijama uopšte kao na album onda u tom slučaju u Srbiji ili... Pa možemo, mislim da možemo, zato što ako... Ti vidiš da ljudima taj album znači, a vidiš da im znači zato što smo mi štampali drugi tiraž ovog izdanja koji stoji sada iza nas, i drugi tiraž i diskova i drugi tiraž vinila, onda pričamo o tome da za tim postoji potreba i ljudi, i ono što je, u stvari, i kad sam ja prvi put i razmišljao o tom reizdanju, više sam razmišljao sa perspektive, pošto sam tad radio na MTV-u i nekako mi uvek ta regionalna perspektiva bila zanimljiva. Ne srpska, nego ljudi u Hrvatskoj, to je čovjek, mi smo imali promociju u Zagrebu pre 2-3 nedelje, kritičar koji je ono dosta stariji od mene, rekao, on je prvi put sad čuo za ovaj album. Čovjek koji se bavi muzičkom kritikom ozbiljno, prosto taj album je ostao izgubljen u ratu, u vremenu, kao što smo mi posle rata prvi put čuli za Elemental ili za neke tako bendove, tako taj album je ostao negde onako, ostao je tako da lebdi. A druga stvar koja mi je isto draga jeste Suba, zato što ljudi u regionu malo po prvi put neki od njih čuju za Subu i počet će polako da kopaju preko Bebel, pa preko Sao Paulo Confessions, pa onda šta je radio sa Rexiluzivi, pa sa ovim, sa onim, jer pazi, tako smo mi otkrivali muziku, znaš, tebi izađe David Bowie, kaže, ja obožavam, ne znam, Placebo, ja kažem, jebote, šta je taj Placebo, daj da vidim, razumeš, kao odeš, kupiš sve, mislim, tako su ljudi otkrivali ranije, mislim da i danas tako, pored, jer to što ti kažeš, nema više medije. Tako da potražim za ovim albumom svakako postoji. Potražnja za EKV-om i dalje postoji. Mislim da se ne lažemo. EKV se i dalje sluša na radio stanicama, okay, na TV-u ima manje muzike. Svake godine na godišnjice razne i Milanove smrti, Margitine i rođenja i ovog i onog. Uvijek idu spotovi, neki dokumentarci se izvoče. Milanovi fanovi i fanovi Katarina su stvarno posvećeni. I oni tu muziku vole, njima ta muzika jako bitna, njima je ta muzika sve na ovom svetu. I žao mi je što sad mi, neki će smatrati od njih da mi prljamo uspomenu na Milana na ovaj način. Ne, ali... naprotiv, mi želimo da sačuvamo uspomenu na Milana onako kakva treba da bude. Da. Da bi mi čista mogli, i neukaljena. Da bi mi mogli da ovo radimo, da izvlačimo ploče i snimke, mi moramo da rešimo ove neke papirološke, kretenske stvari kojima mi danas trošimo energiju na to, umjesto da mi danas tebi donesemo ovako jedan box set Katarine Velike, na ne znam kom vinilu, koliko grama, sa kojim sve snimcima, dnevnicima, umjesto da smo mi sad već ili otvorili... Ili neku lepu monografiju. Tako ili... je. Mi se bavimo budalaštinama. Eto, mislim, moram sam još jednu stvar da kažem, tiče se finansiranja zadužbine, mislim da je ona ostala malo ovde nedorečena. Ovo nama nije posao. Da ljudi ne misle to. Ja, Nikola Jovanović, ne živim od zadužbine Milana Mladenovića, niti potražem ništa od zadužbine, niti sam na plati, niti je na plati Maja, niti je na plati bilo koji član zadužbine, niti je na plati Cane, niti dobiju honorare ili ne znam kakve prihode. Svi smo u ovo ušli zato što srce. Istinski verujemo i ja, pošto kaže Maja je od najužeg kruga ljudi van mene, jer mene su oni zvali kao nekoga koga znaju, poznaju, Maja me tek upoznala faktički kad me pitala da li bih hteo da nasledim Aleksandru na mesto upravitelja zadužbine, ali mi nemamo interesa da sad otimamo prava i da se mi bogatimo i ne znam da pričamo stotinama hiljada evra Milanovih para s kojima ne znamo šta bi mi radili. Zadužbina ima vrlo jasne ideje i vrlo jasne ciljeve i to će se tek pokazati kroz ideje koje imamo, kroz Milanovu sobu koju možemo da pričamo malo na kraju emisije, šta to treba da bude u Narodnoj biblioteci, kroz reizdanja, demo snimke i sve te neke stvari, jer ovaj katalog
mora da dobije neki status kulturnog dobra, ne samo Srbije, nego cele bivše Jugoslavije, i da se tako ophodi prema njemu, da tako bude tretiran, da se tako reizda, da se ubrade pravi masteri kakvi treba da bude, da zvuče, i da to bude kao kad su Beatlesi stigli na iTunes, da tako bude jedan odnos prema Ekaterini Velikoj i prema muzici koju taj bend radio, ne samo zato što je to naše kulturno dobro, nego zato što ona toliko znači ljudima. E sad, ono što sam ja hteo da pomenem jeste da upravo mislim da se čuva super nasleđe Milana Mladenovića kad uzmemo u kontekst sve ono što smo pomenjali malo pre, ceo taj predatorski sistem i telešinarske medije i tako dalje. Ovaj, baš činjenicu da ti uopšte nisi istupala u javnost i da se i mi ovde trudimo uvek u ogradama da budemo i da ne uplićemo intimni, privatni kontekst onoga što je zapravo posao koji vi obavljate. Znaš, i da bavljanje kulturom ne pretpostavlja da pričamo o tome da li je neko bio ili nije bio u intimnom ili kakvom odnosu sa nekim drugim, kako su izgledali njihovi dani, da li su se provodili, šta su bile priče iza kulisa, koje se sa kime svađao ili se nije svađao, da li su, ne znam, ovi ili oni bili inspiracije, nisu bili inspiracije, to su sve zapravo nekako stvari koje su nevažne. Znaš, i meni se dešava često kada razgovaramo imamo neke sagovornike u podcastima, pa vidimo da li, mi ljudi dođu i kažu kao, jao, trebalo je da ga pitaš ili da je pitaš za ovog, za ovo, za ono, da li, ljudi kao, to nije... To je nebitno. Za to idete na neke druge mesta i tražite tu vrstu sadržaja. Znaš, kod mene taj sadržaj ne zanima. Znaš, mene zanima taj neki fenomenološki, kulturološki pristup, hajde da kao, jer mislim zaista da postoji jedna velika rupa. Znaš, mi imamo te kao neke zlatne 80-te, nazovimo i tako, i onda tu od 90-ih na ovamo zapravo nemamo nikakvo ozbiljnije bavljanje tim kulturnim nasledstvom koje smo imali. Pojavili su se u poslednjih 10-ta godina sad silni neki svakim čast koji se ono teoretski bave tim kulturnim nasledđem 90-ih, ali više u kontekstu toga šta je kao narodni, taj folk, estradni, turbo folk Melos ostavio i tom rehabilitacijom njegovom i kako se on inkorporira u savremene tekovine danas, i to je sjajno, znači nemam ništa loše o tome da kažem, ali mislim da se drugim nekim aspektima niko nije bavio, barem ne na ozbiljan način, da su seli i pokušali nekako da uvežu sve te stvari zajedno, i da je ovo što vi radite između ostalog jedna od ključnih stvari, može da pokrene naravno. Da pokrene taj lanac, da pokrene, da bude inicijalna stvar koja će to početi koja će to uraditi posle sa drugim velikim bendovima koji više ne postoje, možda koji nasledstvo, znaš, da se neko ozbiljnije bavi nasledstvom, ne znam, ono, od discipline kičme, pa ne znam, sad bilo je tu i drugih i regionalnih i BiH, iz Hrvatske, i Slovenije, iz, ne znam, ono, znaš, od lančnog Franca pa nadalje, nemam pojma, znaš, ali bilo je tu jako puno. I ono što je bitno, da počnu ljudi da im se ode priznanje dok su živi. E, da. A ne samo kada ih nema među nama. Da, a da. A ima takvih ljudi koliko hoćeš ovde. Da, ovde smo baš nekrofila nacije. Da, ali mi smo se koje setili kad koje nije bilo dobro. Mm. Da. Znaš, i svi su mediji, i mene su zvali mediji, pazi, ja i koja se poznajemo privatno, ali nismo sarađivali, ne znam, godinama, ni koncerte, ni ništa. I odjednom je meni počeo da zvoni telefon, koga znaš, koga imaš i tako dalje. Šta da bi vam rekao, kako je čovjek u bolnici, da li je živ ili nije. Mislim, ali istom tom čoveku, ni jedan jedini taj clickbait medij nije objavio da li ima novi spot, da li ima novi single, kad je poslednji put svirao i tako dalje. E, to je generalno naš problem. Meni je zato je bilo bitno, mi smo skoro bili u Kroaciji, i otišli smo da vidimo njihovu arhivu. Da. I sad ti to vidiš kako stoji jedan odnos prema istoriji. I ja bih volao stvarno da takav odnos postoji u PGP-u, i nadam se da će oni možda moći da stasaju, da se izbore Graja ekipa tamo, da dobiju taj status koji Kroacija u Hrvatskoj sad već ima, to je da ti uđeš, vidiš ono redove kaseta, redove sve ugovora. Sve složeno regove, pod konac, sve se zna gde je šta, gde su demo snimci, gde je ugovor iz te i te godine, gde je master traka. I sad najveći kuriozitet koje, eto, možemo tebi možda i da kažemo, što nama čovjek iz Kroacije iznosi kasetu na kojoj piše Ekaterina Velika demo. Sad je Ekaterina u nekom trenutku, kad je tražila izdavača sa album S vetrom uz lice, je slala demo snimke izdavačima, i to je ostalo sačuvano u arhivi Croatia Records. 4 pesme. I Maja i ja smo dobili taj snimak i preslušali, to je stvarno Ekaterina, to je stvarno neki novi aranžman, i to je stvarno demo toga. E, to je istorija kakvu ćemo mi hteti da se trudimo, da sačuvamo, očuvamo, da reizdamo, da to dobije taj ono status kakav zaslužuje, o čemu sam malo prepričao. I arhivska građa, i potom bavljanje nasledstvom kroz to, da li neka luksuzna izdanja, da li limitirana izdanja,
da li da to budu monografije, da li da to budu biografije, da li tako da to je. Budu dnevnici, da li da to bude... Dokumentarni filmovi napravljeni kako treba, ne kao što su pravljeni do sada. Da. Puno ljudi lešinarilo, mislim, što i reizdavalo razne stvari, izdavalo, što pisalo i pravilo pisalo šta. Pisalo razne ono, biografije, javili su se tu razni koji su bili njihovi prijatelji, koji su se otprilike očešali o njih u prolazu i pisali iz prve ruke. Da. Da. Znaš, ali to je sve toliko gadno. Nemam drugu reč. Da, za to. Da. Pomenuli ste malo pre sobu Milana Mladenovića. Da. Pa, prošle godine smo, na to smo jako ponosni, napravili saradnju sa Narodnom bibliotekom Srbije. Šta se desilo? Mi smo u stvari došli u posed tih nekih stvari koje su ostale kod Milanove mame i kontaktirali smo Narodnu biblioteku, zamolili smo ih da nas prosto posavetuju kako mi da čuvamo te stvari. I ja ove stvari koje imam kod sebe i te stvari koje smo uzeli. I onda su oni rekli, čekajte, kao, što biste vi to držali po nekim kutijama i nekim tavanima i ostavama, dajte vi to lepo nama na čuvanje i mi ćemo to profesionalno da obrađujemo, zavedemo, čuvamo u svojim depoima. I ono što je meni bilo najdraže od svega je što su ti ljudi zaista ogroman entuzijazam pokazali za to. Nekako su se prepoznali, to je bilo nešto živo u što su oni odrastali, svi ti ljudi tamo u Narodnoj biblioteci. I onda smo zaključili ugovor sa njima, sve te stvari su i dalje u našem vlasništvu, ali su tamo zavedeni po raznim odsecima. I ideja Narodne biblioteke je bila da se formira Milanova spomen soba. Biblioteka to inače ima već. Postoje trenutno tri spomen sobe. Miloš Crnjanski, Milan Rakić i Cuca Sokić, Ljubica Cuca Sokić, slikarka. I četvrta soba treba da bude Milanova soba. Znači, u lepom će društvo da bude. Da. To je nekako veliko priznanje upravo sve ovo što smo pričali. Znači, Milanovo stvaralaštvo je priznato kao deo kulturne baštine ove zemlje. Tu se vraćamo na ono rat za ostavštinu da. Milana i Ekaterine. Nema tu rata za ostavština. Njegova pripada svima nama, što dokazuje upravo i ta saradnja sa Narodnom bibliotekom. Da. Tako isto ima i stan u kojem je bio na Andrićevom vencu, stan Ive Andrića koji je pretvoren ono, znaš, kao muzej, odeš lepo i znaš, njegove sobe su one u kojima je on zapravo boravio. I ta vrsta kulturnog nasleđa je zaista, zaista važna. Sad ovo bavljenje, nažalost, nekako i u razgovoru baš eto sa Ognjenom Uzelcom, evo pozdravamo Ognjena Uzelca, pošto ga svako malo stavljamo u usta, smo govorili o tome kako postoji razlika između tehnološkog napretka i pravnog. I onda uvek kada se pojavi nekakva tehnologija, postoji jedno određeno vreme postojanja te tehnologije dok pravo zapravo sustigne tu tehnologiju. I onda kad se pojavio radio, autorsko i srodno pravo je kasnije regulisalo to. Pa kad se pojavilo, ne znam, digitalno pravo, prošlo je vreme dok je autorsko stvarno pravo to regulisalo. Ti i ja smo govorili o tome kako je izgledalo kad se pojavio MP3, pa narednih 10 godina je globalna industrija imala problem. Oni sad to regulišu. Da li je to kako su regulisali dobro ili nije, to ostavljamo za neku drugu stvar, ali poenta je samo u principu koji to prati. I kaže on, na neki način sve ove užasne stvari koje se dešavaju čine i nešto dobro, a to je da autori najzad počinju da se interesuju za svoje pravo, znaš, da to bilo nešto što, o čemu niko nije, na šta niko nije obraćao pažnju do skoro. I posledično tome, problem u kojem se vi nalazite sa Maskomom nije jedini. Nije. Niste jedini zapravo, Maskom ima aktivnih više procesa, da kažemo, paralelno. Sad ja ne znam šta smijem da pričam, ne smijem da pričam, ali nema veze. Mislim, kao... Tu koga je rast. To smijemo ne, da ne, pričam. Ne, ne, ne. Ja mislim da sud presudio da ga nije tu. Mi se ne zalažemo. Ne, ali... Rešavanje fizika. Ne radi se o tome. Nasiljem. Prosto Maskom ima nekoliko, koliko ja znam, ima problem sa SARS-om, da su trenutno na sudu oko raskid dugovora, problem sa rastom koji ste spomenuli, koji se isto odnosi na autorska i srodna prava, pa problem je bio sa Bojanom, pa ne znam, sa Cobijem, pa sa Basivitijem, sa PGP-om, ja mislim, ima par tužbi, neke Maskom dobio, tipa Zanu Stanić iza Ramba, pa su
ti fonogrami pripali Naskomu, oko nekih se spore, tipa Lucky Penguin i ne znam šta još postoji, mislim prosto Naskom, očigledno njihov, ja ne mogu se mešam u tuđe načine kako će voditi svoju firmu, razumiješ? Da, da, da. Kao što ni meni niko ne može da kaže, pardon, kako ja treba da vodim svoju firmu, ali evidentno je da Naskom ima određen način na koji misli da treba da rešava što probleme, što svoje poslovanje. Tako da, mi nismo tu prvi, nismo jedini, ali se nadam da možda će podstaći, ne prema Maskomu, ne radi se ovde samo o njima. Mislim, ti znaš koliko smo ti ja puno puta pričali, ako ni nešto drugo šta sam do sada radio u životu, ponosan sam na činjenicu da mislim da sam među prvima počeo ozbiljno da pričam o autorskim i srodnim pravima po raznim konferencijama u Srbiji i da smo nekako tu temu malo vratili što u medije, što među muzičare, što u javnost. A mislim da je to pre svega zbog muzičara. Ja. Jer na kraju dana nisu izdavači ti koji ne razumeju autorsko i srodna prava. To su muzičari. Oni to vrlo dobro. Oni to vrlo dobro znaju i vrlo dobro koriste. Tako je. A muzičari su ti zbog kojih mi svi živimo i mislim muziku yes. koju se kunemo i volimo i tako dalje. Yes. Mislim, niko ne kupuje sad ovu ploču zato što sam izdao ja. Da. Niko ne kaže, znaš, to je izdala Krocija, ja to moram... Ima takvih no, možda izdavača u svetu kao što su Mute ili ne znam, neki drugi, koji imaju to kad ti, oni nešto izdaju i ti kažeš ja to moram da čujem, da vidim, znaš, zato što to nosi određene preduslove sa sobom. Ali ja sam tu zbog tih ljudi, ja sam tu zbog Butch Cassidy-a, kao što su, ne znam, mnogi drugi, mi smo tu sad zbog Milana i zbog toga što je Milan napravio, da ne, da, jer čini mi se da smo pustili sve ovo, da bi to otišlo u nepovrat, u jedno, ono što smo imali 90-ih, štancovanje, razvlačenje, piratizovanje i ono što ja često kažem i Maja, rekao sam i nekim drugim ljudima, da njih posledično krivim, o tome što oni nisu pričali o tome. Što oni nisu pričali o tome šta se dešavalo i šta se dešavalo i kako se dešavalo i gde se dešavalo i ko je bio akter scene ovog onog, jer danas onda imamo pokušaj falsifikata istorije. Tako. A to je da imamo ljude koji da li su bili rock pre roka, punk pre punka, mislim, mene to ne zanima, razumeš? Znači, ne zanima me falsifikat, zanima me da znam šta je stvarno bilo. I to ne u smislu zavazanja ličnih nekih stvari, nego to kao hoću demo snimke, hoću da kupim taj album, hoću da ga slušam, hoću da moje dete uzme stavi tu ploče Katarine Velike, pusti, čuje kako to zvuče na gramofonu ili bilo gde drug, da nama su sad vezane ruke. Da, da stvorimo nekakav kontinuitet i tradiciju najzad ono da uspostavimo i da ne prekidamo. Tako je. Nekako imam utisak da smo svakih nekoliko godina, da li ekonomski, da li zbog ratnih sukoba, da li promenama vlasti, da li ovime ili onime, konstantno prekidali nekakvu postojeću tradiciju i počinjali neku novu iz početka. Prekidali i brisali sve ono što je bilo pre toga. Da, svaka sledeća građana... To smo specijalisti. Da, svaka sledeća građana na antiprethodnoj. Pa to. Znaš, i onda da. Nekako se, smo se obrili sada u jednoj papazjaniji kojoj je mnogo mladih baš zbunjeno. Baš zbunjeno i mislim da, eto, nadam se da će se to... da će se vaše putovanje razrešiti kako treba, da će se razrešiti brzo, da ćete nastaviti da radite ove sjajne stvari koje ste započeli, da će se realizovati ta soba Milana Mladenovića. Da, uskorjeno. Plan je da se na proleće otvori. Da, ukoliko nam ovi pandemiološki da, sve... Da, sad imamo i taj moment. Sad imamo i taj moment da evo, svakog dana se obaraju neki novi rekordi u broju dobro, zaraženih. Dobro, nadam se da će do proleće to da proći. Ko zna, znaš, nisam stručnjak, nisam dovoljno pametan, nisam dovoljno pametan da govorim na tu temu, ali se zaista nadam da hoće i da ćemo najzad poći da vidimo nekakva deluks kolekcionarska izdanja EKV-a. Nadamo se i mi. Da će zaživeti dokumentarizam muzički, ono, to je nešto čemu se ja beskreno radujem, nešto čemu bih ja volao za početak da se bavim, ali sredstva. I problem, kad god sam se uhvatio koštac sa bilo kakvim muzičkim dokumentarcem, autorska prava. Znači, ono, od arhive, preko upotrebe ne samo muzike, nego fotografija, snimaka, znaš, nekako... To će te uvek čekati, to nećeš da. Moći da pobegneš. Ali je problem u tome bio što sam za gro stvari koje smo radili nisu bila rešena. Pa to je problem. Što su moji projekti ostali u, ono, u španskoj kragni, ono, zaključani u tom deadlocku bez mogućnosti da se razreši na bilo koji način. Mi smo imali, primjera radi situaciju, ne znam, radili smo dokumentarni film o, ne znam, koncertu Prodigija 95. godine. Na kom sam bila. Da, zaista. Koncertu Prodigija 95. godine i da snimke
jedini snimak koji postoji je neki RTS-ov snimak, ali da zapravo nikakav ugovor nije postojao između RTS-a i, benda i njihovih izdavača ili kogoda je bio zadužen za njihovu turneju ili šta god, na osnovu kojeg smo mi te snimke mogli da koristimo. Odnosno, mogu da koristim video, ali ne smo da koristim zvuk sa snimka. Znaš, a taj zvuk mi je bio važan i onda kao... Pa onda kao pošalješ kao ko će, znaš, kako to da... Pa ajde nađeš njihove izdavače sad, ali onda shvatiš da to snima kod iz 95. Pa uđi u trag tome. To je, mi smo godinu i po dana nam je film bio zaključan zbog 8 sekundi videa. Zbog 8 sekundi videa, godinu i po dana. Ali su ti suštinski u to ono čemu pričaš. Molim? Ali su suštinski tih 8 sekundi onome što želiš da ilustruješ. Onda, u tih 8 sekundi je ono zbog čega smo pravili ceo film, znaš. I, kao, znaš, i onda na kraju kada je stiglo tih 8 sekundi na naplatu, kada je se tu uspostavilo kome, gde, šta, pa kada je stigao ovako spisak ljudi kojima treba da platiš i to svakome paušalno, da. To su bile, to je bilo ne znam koliko hiljada evra. Pa da. Je iznosilo tih 8 sekundi, znaš. I onda shvatiš, wow, kao, ovo nije tako jednostavan posao kao što ljudi misle da jeste. I onda, i mislim da publika takođe nije dovoljno edukovana da razume kada vide neki dokumentarni film, da, na primjer, se uključiš Netflix, uključiš HBO, uključiš šta god, i pustiš dokumentarni film, ono, ne znam, o Bob Dylanu, ba to moj, to je plaćeno Boga, Oca, svaka sekunda koju tu gledaš. Yes. I broj ljudi koji radio na tom filmu i da to sve, da. Mislim, osobe koje su samo čistile kataloge, da. Mada zapad ipak funkcioniše za razliku od nas, znaš kome da se obratiš, da. Postoje pravila, postoje tržišne cene, ovo sve mi ovde pipkamo i nagađamo. Tako je, i kroz ovakve procese zapravo na neki način, koliko god da su procesi grozni, reguliše tržište. Između u suštini, ostalog. Između ostalog, zakon i tržište i obrazuju se ne samo autori, nego i ljudi u pravu. Pa bit ćemo primjer u sudskoj praksi. Da. Ako ništa drugo, bit ćemo primjer u sudskoj praksi. Hvala vam puno. Samo da najavimo jednu stvar, okay, a to je dokumentarni film o kome smo pričali. Dobro. O Milanovom i Subinom boravku u Brazilu. Će se naći 5. novembra na YouTube kanalu Zadužbine. 5. novembra je godišnjica smrti, je li tako? Tako je. Dobro. Tako je. Znači na kanalu, na YouTube kanalu. Na YouTube kanalu Zadužbine u 8 uveče. Ok, ovaj podcast će izaći 30. oktobra, tačno, znači jedno 5-6 dana, ne znam da li oktobra ima 37 ili 30 dana. Ovaj, i, 30 i ti. Prebroj. Da, da. 31. I ovaj... I kada bude izražaj, ću to staviti u opis, linkovaću u opis ovog videa na YouTube-u i stavit ću linkove na svim podcast platformama gde distribuiramo naš podcast, tako da će moći ljudi da kliknu, to je super. E, pošto sam drugi put prvi, evo ti nešto ekskluzivno što nema niko, trenutno. Wow, pa ovo je ploča. To su ovi što ih je Nikola progurao u finalu. Da, to su ovi što, da, inače po gradu je bila ta priča kako će Butch Cassidy sigurno pobediti zbog Nikola je mene zvao svaki dan, kaže, jo, ja se nadam da oni neće dobiti nagradu, razapećim. Ovaj, sad je druga priča. Sad je druga priča kako ću preuzeti da menadžem dramu. A jel? Da, nešto mora da se... Ovo je ploča Butch Cassidy-a, euforija. Čoveče, sjajno. Ej, tako. Hvala ti puno. Vada će biti u prodaj dok izađe tvoj podcast. Trenutno, bukvalno, imamo nas trojica tu ploču u celoj zemlji. Držimo i čekamo da to onako objavimo da bude lepo. E, počastvovan sam. Morat će da mi se potpišu na ovu ploču. Hoće. Znaš, da sačuvam primjerak. Kolekcionarsko izdanje, dragi moji. Ali imaš gramof? Imam, evo ga tu iza tebe. Stavim. A, nisam gledao. Ne vidi se on sedi, ali imam, naravno, kako ne. Tako ne. Hvala vam puno još jednom, hvala na ploči. Hvala tebi. Hvala na informacijama, hvala na vremenu, na poverenju i želim vam sve najbolje u razrešavanju ovih pravnih zavrzlama, a potom i u daljem radu Zadužbine. Hvala. Hvala puno. Ćao. To je to.